Može jedno pitanje, ministre, vezano za sanitet. Znači, da li ste zadovoljni sada posle završene univerzijade, znači ovih 170 godina, da li će biti nekih novih materijalnih sredstava vezano za medicinu, u smislu, videli smo jedan helikopter, mislim da nam treba više, to je bar moje lično mišljenje, znači definitivno i ovo što se događa u kopnenoj zoni bezbednosti govori, znači da nam je tako nešto potrebno. Šta imate da kažete vezano za to? Pa moram da kažem da smo i sami locirali te potrebe i da smo zbog tih potreba i krenuli u pravljanje fakulteta koji će za 6 godina, da kažem, obrazovati prve oficire medicinske struke. Želja nam je da ojačamo naš sanitet i ono što je važno reći da danas praktično ne postoji ni jedna zemlja u svetu koja ima svoje mirovnjake negde širom sveta koje ne želi da angažuje naše lekare u timovima da brinu od zdravstva kako njihovih timova, tako i domicilno stanovništvo. Ono što je činjenica, to je da smo u posljednje 2 godine uspeli da oporavimo naše vojno zdravstvo, da smo ugovorom sa RZZO-om napravili veliki iskorak u otvaranju našeg vojno zdravstvo prema civilima i da na taj način smo približili vojno zdravstvo civilima, ali s druge strane, u proteklim godinama, na jedan veoma kvalitetan način opremamo naše vojno zdravstvo, pred svega Vojno medicinsku akademiju i verujte mi, sledeće godine u ovo vreme će naša Vojno medicinska akademija definitivno biti najbolje opremljena bolnica u celom regionu i zaista mislimo da je to neophodno. S druge strane, imamo veliki broj vežbi koje smo odradili u protekle 2 godine, podsećam da je naši timovi su certifikovani od strane NATO-a za učešće u mirovnim operacijama, a velika vojna vežba Metkio koja će biti u septembru mesecu u Srbiji će biti pokazati zaista šta sve naše vojno zdravstvo može učiniti i koliki broj zemalja će se okupiti da prisustvuju u toj vojnoj vežbi. Naše učešće na univerzijadi i sam poziv da mi preuzmemo brigu o zdravstvu svih delegacija koje su bile prisutne na univerzijadi, kako sportista, tako i ostalih dela delegacije, je potvrda da mi možemo da odgovorimo svakom izazovu. Činjenica jeste da u sklopu opremanja pale nam letelice ne samo za vojno zdravstvo, pale nam helikopteri i za civilno zdravstvo, ali nažalost to je stvar koja zavisi isključivo jedno od budžeta. Mi smo tog prošle godine samo za VMA uložili preko 10 miliona eura, nabavili smo vozila koja nisu decenijama unazad nabavljana, nabavljamo opremu koja nikad nije ni postojala kod nas kako države, tako i na VMA, ali verujte mi to je naprosto nasleđe koje kao i drugi vojna društva veoma teško i koje će trebati izvesno vreme da se oporavi. Može još jedno pitanje vezano opet za vojsku, znači vezano je za aeromiting. Da li imate nešto da izjavite vezano za budući aeromiting, znači Batajnica, koji se održava na Batajnici? U ovom trenutku imamo potvrdu 15. zemalja da će učestvovati na aeromitingu koji će biti 12. i 13. septembra na aerodromu Batajnica. Moram da kažem da sam imao priliku da razgovaram sa rukovodiocima aeromitinga iz Vojske Srbije i da sam pitao kako je stanje, kako je nivo morala u Vojsci Srbije, pre svega među avijatičarima. Kažu mi da su piloti naravno svesni svih teškoća kroz koje prolazimo, ali da niko nije za to da se odustane od aeromitinga. S druge strane, moram da kažem da će po prvi put u istoriji Srbije se takva, da kažem, vojna sila naći na zemlji. Imaćemo mogućnost da gledamo od MIG-ova do raznih drugih, znači Miraža, Fantoma, Gripena, raznih transportnih aviona, helikoptera. Znači, bit će to zaista jedan svojevrstan spektakl, ne samo za one koji su ljubitelji vojne avijacije, već za sve one koji žele da vide savremeno naoružanje i vojnu opremu. Može još jedno pitanje. Potrošene su velike pare za univerzijadu. Da li će to biti vraćeno ministarstvu, praktično u njen budžet ili? Pa, nažalost, ova ekonomska kriza je uskratila i naš budžet vezano za univerzijadu. Očekivali smo da dobijemo veće sredstva od strane organizatora, ali ono što je bitno reći to je da smo mi, ona sredstva koje smo uložili, praktično ta sredstva ostaju u vlasništvu ministarstva obrane. Imamo određene troškove, ali smatramo da naprosto vojska treba da ispunjava sve 3 misije. Učestvovanje i organizacija olimpijade, univerzijade ili olimpijade su planetarni događaj za svaku zemlju u svetu i mislim da je sasvim logično da i vojska snosi određeni teret i određeni trošak. Postojeća mi policija je učestvovala u tome i da i oni imaju određene troškove, ali zaista mislim da su svima nama koji smo u tome učestvovali puna srca na način kad se vidi na koji smo način to organizovali i zaista teško. I nisam imao priliku da čujem da neko kritikovao ovoga puta, imajući vidu da mi uvek imamo taj pesimistički odnos i uvek želimo da kritikovao nešto što mi sami želimo.